što Ilke reče, ponovo ste napunili Spens, prodate su sve karte koje su puštene u prodaju, hvala vam zbog toga. A sada informacija da će sledeći Megdan biti u Banja Luci. Pa može li to malo glasnije, Banja Luka? Megdan saveznika je završen. Idemo dalje. Revanš koji je dugo očekivan na severnoj strani u borbi za titulu Megdana u kickboksu do 71 kg. Nastupit će borac koji je u poslednjem meču svog večerašnjeg protivnika pobedio prekidom letećim kolenom. Iz Niša, osvajač svetskih i evropskih medalja u kickboksu, novi novak našeg sporta, Novak Radulović! Da su Banjalučani i Modričani vrlo glasni. Ima li Meraklija u Novom Sadu? Kako god, ovaj meč će biti vrhunski, verujte u to. A sada, dobar deo Republike Srpske je danas na Megdanu. Došli su da bodre veliku nadu K1 sporta, veliku zvezdu Megdana, borac koji je rekao da će se boriti sa svim, gde god i gde kad. Čedo, TDI, Pantić! Zanimljiv meč sigurno. Apsolutno, to možemo da očekujemo s pravom. Još jedan šlager, evo, deveta borba, svih devet borbi su bili jako, jako zanimljivi. Jako zanimljivi, ja kvalitetni, tehnički, tehnički sadržajni. Da. I zaista, evo, publika koja se odazvala u velikom broju, imala je priliku da uživa u odličnim borbama. Da, i Spens je bio poprilično pun.
zaista sada treba ceniti svaku posetu gde gledamo na nekim, u nekim drugim sportovima da ih ne imenujemo, da ne dođe ni, ni stotinak ljudi. Da. A evo ovde bila je gotovo puna dvorana, ali s razlogom. Zaista borci su ovo opravdali i možemo sigurno da očekujemo još veći odziv na narednim događajima koji će da pravi Megdan. Sve će to da bude bolje i bolje, barem kada je Megdan u pitanju, to ja mogu da garantujem ovako iz prve ruke, pošto sam... Ovo je bilo sjajno do sada, evo sad ovde Pantić uputio, malo izgubio i ravnotežu, čini mi se, da, Radulović. Da, mislim da nije od udarca, tako nego je, da je i sam je naglasio tako. Sudi da, da slučajno ne pomisli tako da je da. Dobro, zrma. Dobro je sudija procenio, nije imalo razloga za brojanje. Mislim da malo, da malo Čedo ima inicijativu što se tiče barem kontrole ringa. Da, ali ovde tek možemo da očekujemo uzbuđenje. Da, ovde će biti... Dvojica žustrih, temperamentnih boraca, fizički dobro pripremljenih i maksimalno željnih borba. I verovatno će da bude ovaj, da se reše neke stvari iz prošlosti, pa, ili da se dokažu. Da, da, vidjet ćemo, da, da. U svakom slučaju, dvojica zanimljivih boraca, možemo samo da očekujemo uzbuđenje. Evo, otvorili su, baš su otvorili borbu, nema tu nikakve kalkulacije. Prilično otvoreno jedan i drugi atakuju i to bi možda mogla da bude opasnost. Neka kontra da sevne i da se neko nađe na podu za sada. Čas s jedne, čas s druge strane akcije. Što samo potvrđuje ona naša očekivanja što smo najavili da će to biti žesto kokrše. Da. Ritam borbe je vrlo visok. Možda najdinamičniji do sada. Pa dobro, i ovo se ipak borci od 70-ak i 2-3 kg. Da, mora to tako da bude. Da, evo sad odlično, gledamo, kolor, odlično. Fantastično. Odlično, i koljeno, Pantić. I prednji kroše, znači, na, baš... Da, odlično je vratio, ali evo i Radulović ne ostaje dužan. Ostaje u meču, u svakom slučaju, jedan i drugi. Zanimljivo je koliko sam ja upućen, taj meč prvi njihov je zbog posjekotine koljenom Radulovića prekinut. Da, zbog povrede, da. I evo zanimljivo je da su već do sad u prvoj rundi sjevnula jedno 4-5 leteći koljena od strane Pantića. Tako, jednog i drugog, tako. Ali je malo više... Kao da su bili kod Remija Bonjaskog na posebnom treningu. Da, da. Kao da hoće da se vrati milo za drago. Tako je. Pa da, dobro, ima motiva sigurno. Ima sigurno i to i treba, i to je zdrav motiv. Tako je, da, sportske naravno. Da hoćete da pobijedite. Jasno, zašto da ne. Što kvalitetnije. Evo sad vidimo... Čini mi se da će ovde biti najteže sudijama, zato što je vrlo izjednačena borba, dinamična, sa dobrom razmenom udaraca. Da. Ali čini mi se Čedo malo konkretniji što se tiče napada od Novaka. Da, evo je sad imao pogotovo i posljednjih 15-20 sekundi nekoliko dobrih kombinacija rukama i pogodak. Da, i vidim, i čini mi se malo bolju reakciju da ima od evo, pogledaj, opet leteće koljeno. Dobar udarac, dobar pokušaj. Znači, to je zanimljivo za ovaj okršaj. Evo, sad nekoliko promašaja Radulovića ovde i ovo bi Pantić mogao da iskoristi, sad vidjet ćemo. Naravno, čini mi se da je i podrška publike većeg dela, naravno, ne svih, na njegovoj strani. Da, zato što mnogo ljudi ima i... Došlo iz Republike Srpske da gleda, jer u ostalom bila su i trojica boraca odatle. Dvojica su već pobedili, mislimo na Denisa Marjanovića i na Viktora Vasića, koji su se zaista fantastično borili. Evo sad još jedna dobra kombinacija. Da, i odlična završnica low kickom, odlično. Znači, nije u blok, nego čist poen. Mislim da polako preuzima inicijativu Pantić. Pantić baš preuzima polako, ali sigurno. Naravno, ima još ovde mnogo, tek je prvi minut na isticanju u ovoj drugoj rundi. Potrebno će biti snage da se sačuva i da se rasporedi. Da. Jer ukoliko se to izgubi u ključnim momentima, praktično se i gubi meč. Da, evo sad vidimo opet da Pantić pogađa odlično. Dobar udarac ovde, sad mislim da je ovde bio blago i uzdrman. Sigurno. Radulović, ali evo, sudija ne broj. Ne broj. Što je za nas dobro, jer onda pa opet da, neizvesnost uključena. Pa da, nastavlja se borba, da, tako je. Evo sad je ovo razmena ovde na konopcima.
inicijativu definitivno ima Pantić, on je taj koji sad forsira borbu, da. A drži se pod kontrolom, znači nije stihijski da previše rizikuje neku kontru. Da, da, dobro je zatvorni, da iz dobre pozicije kreće u akciju. Da, evo opet koljeno. Da, evo, definitivno prolaze. Da, evo sada Radulović ovde mora traži rešenja u klinču. Da, kako bi odmorio. Tako i sprečio akciju protivnika. Poslednji minut druge runde, vrlo dinamično tempo na Jenjeva. Da, evo opet koljeno leteće. Odlično, evo tek sad malo klinča. Malo predaha. S obzirom koliko su uputili udaraca, zaista zaslužuju priznanje. Opet jedna dobra kombinacija Pantića. Sada opet Čedo ide napred. Tako, no mislim da ovu rundu on kontroliša koja je prva bila, da tako kažem, dosta izjednačena, gde su nijanse u pitanju bila i sudije su mogle i na jednu i na drugu stranu. I na drugu stranu, ali ovo... A ovde za definitivnu kontrolu preuzima definitivno, Pantić. Definitivno, znači nema, ovo je njegova runda. Da, tako bi bar trebalo da bude. I evo, zanimljivo je da on ovim prednjim direktom jako duboko ulazi. Da, ima prava rešenja. S njim krati distancu, bukvalno. Odlična rešenja, definitivno ova runda je njegova, dobra runda, vrlo dinamična, odlična. Odlična, oba momka su bili... Pa čini mi se ovde na pragu jedno veliko rivalstvo sportsko koje će da traje. Evo sad odlična... Još jedna dobra kombinacija. Kombinacija, tri udarca iz kontra. Evo, pa evo koleno leteće. Definitivno to je specijalitet. Čede Pantića. Da li je to za ovaj meč da se vrati ili nešto? Kao da je na nešto... turbo pogon, evo da kažemo, za ovaj njegov nadnjimak. Zaista je... Evo. Puno energije utrošio i... Odlično. Radi Čedo. Nemo šta, stvarno. Mada evo, pokušava naravno i Novak da uzvrati, čvrst je to momak. Momak iz Niša i mlad borac. Evo sad još nekoliko dobra udarca. Tako. Dva dobra udarca i vidi se malo da je Novak uzdrman. Da, Radulović je prosto prinuđen da se povlači. Da, evo. Mislim da je ovu rundu već uveliko... Iako je samo minut borbe, odmah kao dominaciju ima Pantić. Naravno, vidjet ćemo, možda će smoći snage Radulović da u samom finišu preokrene. Nikad takvu mogućnost ne trebate da zatvarate. Tako. Ali evo, definitivno Pantić ima inicijativu i dalje i odlično drži borbu. Da, i mnogo veća, znači, inicijativa u ovih... Tako, evo brojanje, ovdje sad čak i na nogama brojanje sudija sad. Možda i opravdano malo da odmori Radulović, ovo će mu dobro doći. Da se vrati malo, da se stabilizuje, da pokuša da eventualno napravi preokret. Znači, evo, minut i po borbe, veća inicijativa bila ovih minut i po na cijelu borbu. Tako je. Dosta predsjednih udara je uputio Pantić. Baš dosta. Znači, njegova je runda, jedino ako Novak ne... Pa ovo bi trebalo da bude i meč, jer mislim da je ona druga i ova treća koja je povezana, a ova je bila baš dominantna, uzbrojanje. Uzbrojanje, mislim da je Novak ovog puta nije imao rešenja za Čedu Pantića. Da. Nema ništa. Verovatno je Novak upao fokus. Jeste, evo vidimo njegovog oca Srđana Radulovića koji mu sekundira. Ali, lako reći, vidimo ovde, pokušavaju da mu sugerišu da izvede neke akcije, sve to lepo reći i savjetovati, ali treba to izvesti u ringu. Normalno. Pantić maksimalno spreman. Maksimalno i fokusiran. Čini mi se malo da je iskreno veća želja bila Pantića kod njega, da možda da za revanšom i možda je bila taj voljni moment kod njega jači uticao na ceo tog borbe. Evo još jedno pokuša ovde je izblokirao Radulović. Nog leteće kolena. Tako ali, mi se čini da je... Je, apsolutno se slaže. Kao da kažemo, kao da je Novak došao da se takmiči, a Čedo je došao da pobjedi. Tako je, da to baš je, tako. To je ovaj... I to je i odlučilo. Uz naravno tehniku, znanje i u svu energiju koju je uložio ovaj meč Čedo Pantić. Novaku treba samo odati priznanje kako je muški stoički podneo ovu borbu, borio se do kraja, ostao na nogama. I to treba izvesti, a to ovo što nije lako. Da, evo vidimo, znači, vidim da se raduju njegovi treba, tako je, da, bez preodluke sudija, ali mislim da ovde nema dileme da je ovde Čedo Pantić pobedio. Da, evo vidimo i navijači, nema šta ovaj. Apsolutno. I oni su svjesni da je to pobjeda. Ali u svakom slučaju svaka čast i Novaku. Odličan meč i jedan i drugi.
su pružili najdinamičniji meč možda. Jako, jako dinamičan, odliči. To je samo potpuno upotpunilo ceo Megdan 3. Da. Šta nam napravi Čedo, sad moramo da čistimo sve. Dobro večer, hvala što ste došli. Moram se zahvaliti mojim trenerima Predragu Stankoviću i Daliboru Petkoviću, mojim klubskim kolegama, mojoj porodici, a za sljedeći Megdan koji se nadam da će biti u Banja Luci. Želim da mi date koga god želite, jer ću sve pobijeti i biti najbolji u svojoj kategoriji na svijetu. Hvala. Svaka čast, Čedo. Draga publiko, mislim da je Megdan do sada zadovoljio vaš ukus, zar ne? Ako nije do sada, onda će od sada.